Mnogi su pomislili da je to bio savršen zločin i da ubica ili više njih nikada neće biti pronađeni. Godinu i po dana javnost u Srbiji očekivala je da se napravi pomak u istrazi, da neko bude zvanično optužen za zversko ubistvo pevačice Jelene Marjanović. Čaršija je brujala o savršenom zločinu koji će proći nekažnjeno. A onda, pravo niotkuda, hapšenje Zorana Marjanovića, supruga nesrećne Jelene, iznova je uzburkala javni život. Ovog puta, kako to obično u Srbiji biva, svi su od samog početka znali da je baš on ubica. Da li je ili nije, pokazat će vreme. Tek jedno je sigurno, savršenog zločina ipak nema. Ili možda i nije tako. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, kriminolog Zlatko Nikolić. Gospodine Nikoliću, dobroveče i vama. Dobroveče. Ajmo na početku, postoji li savršeno ubistvo? Ne. Kažu svi koji se time bave, bilo da su policajci, bilo da su forenzičari, bilo mi koji se bavimo, ajde ne kažem, teorijski kriminolozi koji nisu našli u tuđim iskustvima, ne u svom, da je neko ubistvo promaklo. Ne po, kao rezultat da nije procesirano, može da se desi i to, ali se otkrije, otkrilo se mnogo gnusnih zločina i posle više godina. Evo, svedoci smo ovih dana, u stvari ove godine, da su neka ubistva ili neke ubice kod nas otkrivene posle 19 godina ili posle 12 godina. Dešavalo se ove godine i prošle godine da su u Americi oslobođeni sa izdržavanja iz zatvora ljudi koji su čekali izvršenje smrtne kazne zbog raznih dela, odnosno ubistva ili nekih težih još prestupa, jer su umeđu vremenu pronašli novi dokazi, nego su se pronašle nove tehničke mogućnosti su se pronašle da se ti dokazi provere. Recimo, DNK analiza nije postojala u neko vreme ranije, ali i od kad se pojavila ta analiza, ona nije bila najsavršenija, ne u odnosu na današnji dan. Sutra će biti već bolja i savršenija. Tako da, ovo kad se polemisalo u štampi, ja sve vreme ko hoće može da proveri, govorio da ne verujem u savršeni zločin, i optimista sam, baš sam tako naglašavao, da će jednog dana ovo da se otkrije, ali ne volim licitiranja iz prostog razloga što mi sa strane, vi novinari, a i ja, raspolažemo samo sa sekundarnim činjenicama, dakle ono što čujemo od nekog drugog, ono što vam neko kaže, ali neoficijalno, a ja sam imao samo podatke koje ste vi u medijima raznim davali. Za zaključivanje egzaktnijeg tipa to apsolutno nije dovoljno, ja sam toga svestan, ali javnost takođe ima pravo na neka promišljenja, viđenja toga. Da li sam bio u pravu ili nisam, ne znam, ali ispade da, pošto sam od početka tvrdio da ovo jeste ubistvo i strasti i da mogu da ga izvrše samo dva lika ili tipa ličnosti, to je suprug ili švalera koga je bilo, ispade da a ovaj drugi nije pronađen ili nije dokazano, a da ima dovoljno dokaza za tužilaštvo za sada i za ovu fazu predistražnog postupka da ga liši slobode i da će u okviru od 6 meseci, koliko im zakon nalaže, verovatno podići validnu ili održivu optužnicu koju će da pretresa pretresno veće višeg suda, odnosno, ne znam koji sud će to, ali u svakom slučaju viši. Bili ste svakako u pravu što se tiče jedne stvari. Gostovali ste mi jednom prilikom u emisiji, zapravo kad se ubistvo desilo, pa neko vreme iza toga, kada je tadašnji premijer, sadašnji predsednik rekao vrlo brzo će biti uhapšen neko koje je počinilo s tog zločina, vi ste rekli baš i ne verujete u tu rečenicu, odnosno da će tako brzo biti uhapšen, što se na kraju krajeva i dogodilo. Evo, tek posle godinu i po dana se tako nešto desilo. Šta nam govori činjenica da je nesrećna Jelena ubijena sa čak 34 udarca u glavu? Pa pečat ili rukopis tih ubistava i strasti se odmah vidi po broju udaraca koje žrtvi naneto. Ubica ne može da izbroji i ne može da vidi da li je ubio, ali on osjeća da je ubio žrtvu. Međutim, to nije dovoljno da bi iskalio sopstveni bes. On mora to krivo ogledalo koje sam objašnjavao kao razlog za postojanje uzburkanih strasti, nezadovoljstva, subjektivnog doživljavanja, neuspeha. Šta znači to krivo ogledalo? Krivo ogledalo je ogledalo u kome se vidite na način na koji ne biste želeli da vi tako ličite.
Znači, osoba koju ste voljeli pokazuje da više to niste. Da niste omiljeni, da niste autoritet i da eventualno traži alternativne pravce, odnosno da će da vas ostavi i da potraži nekog boljeg partnera nego što ste vi. To, vaš ego, vaša narcisoidnost, jer svi smo mi pomalo narcisi, ali imamo i patološke i destruktivne narcisoidne tipove, ne može da podnese. I onda, ponavljam to, već mi je dosadno, kao u onoj bajci o Snežani sedam patuljaka, kad ogledalo pokaže krivu sliku ili da nije kraljica najljepša, onda ga razbije u paramparčad. Paramparčad znači u što više delova. Zato ubistva i strasti imaju preko tri udarca pa nadalje. Jedno ubistvo i strasti znam da su patolozi izbrojali 56 uboda nožem. Ona žrtva je bila mrtva još kod drugog, trećeg, ajde i petog, ali 56 je bila potreba da se abreaguje ta količina nezadovoljstva i mržnje. 34 udarca, na primjer, u ovom slučaju u glavu, koliko to mora da bude, znači, to je plastično rečeno, znači neko je uzeo, ajde da kažemo, kamen, nije važno, neka bude kamen, u ovom slučaju, iako ne znamo čime je ubistvo izvršeno, ali ajde neka bude kamen. I 34 puta udario jednu osobu u glavu. Kolika tu količina mržnje mora da postoji da bi to neko... Ogromno. Rekao sam sve što je preko tri udarca već pokazuje pravac kretanja istrage. Da, morate da tražite ko je partner i kakav je njegov alibi ili da li ima neku drugu vezu i kakav je njegov alibi ili njen, sasvim svejedno, jer i žene ubijaju strasti, tako da se tu ne razlikujemo mnogo u toj potrebi. Strast nije rođenjem doneto kao instinkt. Strast je rezultat socijalizacije ličnosti, vaspitavanja. Da li je ta igračka moja i može li nekom da bude posuđena? Dakle, to je ono što su nas roditelji u vaspitavanju već naučili. Taj egoistična potreba za samopotvrđivanjem, ta potreba da pripadate nekom po svaku cenu je prisutna kod svih, ali neki mogu i da podnesu i taj osjećaj nepripadanja, bar privremeno, zato što mogu da pretpostave, za razliku od ovih narcisoidnih likova, da pretpostave da će ponovo negde pripadati. Dakle, da nije kraj sveta kako se njima čini. I to abreagovanje ubijanjem kod jednog broja malog, manjeg srećom, nije dovoljno, nego je to i osveta. Ako je narcisoidni ubica, kao u ovom slučaju, kako se ispostavilo, onda je njemu bila potrebna i osveta za nanetu mu bol, subjektivno, ali on ne shvata da je on mogući uzročnik isto takvog bola kod druge strane i da je ovo samo uzvratno. On doživljava to samo kao neuzvraćenu ljubav, kao gubitak pripadnosti, dakle taj osjećaj usamljenosti ga plaši. I videli ste, ako je tačno sve to što ste vi pisali u novinama i govorili, da je on imao neke komunikacije još u prvoj nedelji po ubistvu ove žene sa nekakvom problematičnom osobom. Dakle, ako govorimo o profilu, on se uklapa u taj profil. Da, apsolutno. I zbog toga je policija držala oko na tu metu, da tako kažemo, jer su sve vreme iz iskustva, oni nisu teorijski proučavali ubistva i strasti, ali su vidjeli toliko toga, iz iskustva su taj pečat prepoznali. I pretpostavljam da su i premijer i ministar policije, ko sve izlazio sa nekakvim pretpostavkama o brzom otkrivanju, imali takve informacije, u stvari takve uverevanja od operativaca koji su radili na tom slučaju i nikakva grehota nije da se i promaši. Zato što ja rekao, ja ne žurim, ne licitiram. Meni je važno, ili nama trebalo bude važno, da se do ubice dođe. Ne zato što on može da ponovi ubistvo, da postane serijski ubica, jer oni ne spadaju u serijske ubice, niti to čine, nemaju dva puta iste prilike, nego zato što je javnost uznemirana na ovaj ili onaj način i prelazi se sa procene jedne vrednosti na drugu. Da li je sposobna policija, kakva nam je država, a u svim državama imate isto. Ništa, mi drugačiji, gori ili bolji nismo od drugih. Imate ta ubistva i na severu Evrope i u Africi i tako dalje. To se svuda dešava. Naravno da je i
namera i premijera i svih da to što pre bude rešeno i s tim u vezi i naša, naravno, želja da to bude rešeno. Mnogo nedoslednosti ima u, bar kako pišu mediji, još uvek ne znamo zvanično, naravno. Znaćemo u izjavama Zorana Marjanovića, mediji pišu na njegovim farmerkama je pronađeno blato sa mesta zločina, iako je on tvrdio da ni u jednom trenutku nije bio na mestu gde je ubijena Jelena. Koliko te nedoslednosti mogu da utiču na to da, eto, prosto fokus bude usmeren ka jednoj osobi? Svaka sitnica je u istragama bitna. Vi da biste one puzzle ili mozaik sklopili, morate svaki kamičak da pronađete i postavite tamo i po boji i po obliku gde vam nedostaje. A sama prijava ubistva od strane uhapšenog sada ili glavnog osumnjičenog jeste bila problematična i sumnjiva, dakle dosta kontradiktorna za sve one koji se bave time i policija je s pravom posumnjala u njega i učešće možda, eventualno učešće drugih članova i zato su vršili sve to što su vršili i u samoj kući ubijene i optuženo, osumnjičenog. Vaši kolege novinari su bukvalno tu kuću tamo u Borči opsedali i nisu dozvoljavali da ovi ljudi imaju bilo kakvu privatnost, ali su i primetili da recimo posle izlaska sa onog policijskog zadržavanja do 48 sati, a ovi nisu mirovali u kući, što se očekivalo, što svi smatraju da je potreban odmor, nego su se vozikali, dva brata su se vozikala kroz Borču ili okolinu na više sati. I to je i policiji, jer policija nije skidala oko sa njih, to je sigurno, bilo sumnjivo, a i novinarima. I otuda sve te pretpostavke više o krivici nego o mogućoj nevinosti. Pa sve do toga da je recimo taj auto o kome je bilo reći vrlo brzo otuđen ili nestao, pa do toga da taj bedem za trčanje i nije neka atrakcija i nije takav da je moglo nešto slično da se desi. Čak je bilo reći, ako se ne varam, o psu porodice Marjanović, u pitanju je nemački ovčar kojeg je policija htela da pozajmi, pa da na osnovu njihove obuke on pronađe možda neke stvari koje su bile pevačicine negde da im pomogne zapravo u istrazi. Porodica je rekla da je pas nestao, međutim posle nekog vremena kad je prošlo, pas se ponovo pojavio. I to su sve neke stvari koje su bile sumnjive, koje su novinari primetili. Pa kažem vam, novinari su pokušavali, delom su doprineli, pomogli istrazi, ali pomogli. E sad, koliko mediji, opet vas pitam, koliko mediji u ovakvim slučajevima pomažu, a koliko odmažu samo istrazi iz vašeg iskustva? Pa to zavisi od slučaja do slučaja. U ovom slučaju konkretno ja imam utisak ili mi se čini, a ne tvrdim, da su više štete naneli, jer su vaše kolege krenule u stampedo, rekao bi, da svi budu novinari istraživači i bukvalno su kod neukog istražnog sudije, ne sudije, nego tužioca, a i snishodljive policije prema medijima, zgazili sve to tamo i ne bi mogli da nađu i da je bilo tragova. Govorimo o mestu zločina. O mestu zločina, mislim o tom bedemu. A dalje isto to i oko ove kuće. Tamo policija nije mogla da prođe neopaženo ili da posmatra neopaženo, zato što imate tolikih očiju, ne samo od onih koje posmatrate. Da, zapravo, ispravili ste me, ja sam rekao, govorimo o mestu zločina, a ne znamo još uvek gde je bilo mesto zločina. Ja imam pretpostavku i to sam izneo još odmah na početku, da po svemu tome, da tamo nije nađen nikakav trag borbe ili nečeg sličnog, je najverovatnije da je ubistvo izvršeno negde drugde, a da je žrtva doneta i bačena tu. Sada ovo što je posle godinu i po dana patolog izneo, da je to sigurno tu na bedemu, jer je nađeno u plućima to i to ili ne znam šta sve, meni je nelogično isprostavljeno zato što ako neko donese žrtvu, on je doneo odmah posle ubistva, a to ne znači da je ona izdahnula, kako se to kaže narodski, nego da je bila možda i u komi, i da taj zadnji udah i izdah jeste bio na tom mestu i da su ti tragovi koje posle godine i po dana na Svetog Živka pronalazi neki patolog, može biti i opet za vođenje istrage. Ali
Pustimo mi to sudu sada, neka oni procene dokaznu vrednost jednog ili drugog. Sve ovo čime se ja i vi bavimo i ostali je samo čini nam se. To čini nam se, nije dokazna vrednost, niti je dovoljno da nekog a priori osudimo i eto 50% prezumcije nevinosti, ali isto toliko i prezumcije vinosti, odnosno krivice. E sad moram da vas pitam, vezano za to, dakle, da li bi ovo, ukoliko ja ću sad pročitati, mediji spekulišu kojih pet tragova povezuju Zorana sa ubistvom, da li bi to bilo dovoljno za osudu pod jednom pretpostavkom? Dakle, pet tragova koji povezuju Zorana sa ubistvom. Na blatu, na jeleninoj glavi i kosi pronađen je njegov DNK. Na farmerkama blato sa mesto zločina. Zoranov DNK na jeleninom telefonu, DNK na njenim gaćicama, odnosno donje vešu, a nije semena tečnost. Dakle, na gumici za kosu na mestu zločina, opet kažemo mesto zločina, ne znamo koje, takođe njegov DNK. Međutim, ispod noktije ubijene, pod pretpostavkom o kojoj sam govorio da se nije branila, nije bilo njegovog DNK. Da li se Jelena branila ili nije, imamo dva potpuno različita veštačenja. Dakle, prvi kaže, Jelena je ubijena na drugom mestu i njeno telo je onako kako ste vi pretpostavili da se desilo, doneseno na taj nasip. Drugi kaže, ubijena je na nasipu i žestoko se branila. Prvog veštaka angažovala je porodica Krsmanović, drugog je angažovala država, odnosno to je izveštaj patologa Zorana Stankovića. Prvo pitanje je, dakle, da li bi to bilo dovoljno za osudu Zorana za ubistvo, ukoliko se ona branila, a nije pronađen njegov DNK ispod noktiju? I drugo pitanje je, kako je moguće da imamo dva različita patološka nalaza? Pa ovo što je porodica angažovala, to nije službeno veštačenje, tako Dobro. Da to za sud nema nikakvu dokaznu vrednost. Dobro. To je moglo da bude više indikator za usmeravanje dalje istrage za policiju, ali i to neobavezujuće. Ovo drugo je po sudskom nalogu urađeno, prema tome to veštačenje patologa Stankovića je sasvim legitimno i validno za zaključivanje. A da li će da bude prihvaćeno, kolika je njegova dokazna vrednost, to je na onima koji se time bave. Forenzika sadrži u sebi i patološke nalaze i patologije, ali ti tragovi koje ste čitali kako jesu, oni su bitni za stvaranje tog mozaika. Da li je krivica takva i takva, ali ako je to tačno, to je apsolutno vidljivo šta je. Sve u svemu, ta način prijavljivanja nestanka je bio problematičan i odmah usmerio sumnju na supruga žrtve. Uopšte ne mora da bude tačno da je dete bilo sa njim, moguće bi dete bunovno da povedete, da dočeka mamu ili sačeka, da je nađe ili da je dovedete, pa da ono u to veruje apsolutno i da potvrđuje to kad god je pitate. Dete je podložno sugestijama. Dete nije svedok i ne treba dete zlostavljati i zlopotrebljavati. Ono je nepopravljivo štetu pretrpelo već samim tim da neće imati majku, tako da je sve drugo grehota. Treće, taj telefon mobilni možda ima DNK tragova, ali ne mora da znači da je trag tog dana u vreme ubistva. Je moguće da je on proveravao, kao što ima nekih supruga, kakve poruke prime i tako dalje, i sad sve što imate u ruke ostavlja tragove i na čaši i na oko donjeg veša. Pa ako je supruga, nema razloga da nema tih tragova. Zato ta dva traga meni kao dokaz nisu verodostojni, ne drže vodu, što bi rekli, a sve ovo drugo ako se dokaže, da. Iz prostog razloga što je trebalo da se utvrdi, a to nije tehnički neizvodljivo bilo, da li je neko fingirao glas da se sa tog telefona zove majka ubijene da bi se pojavio. Ako neko pravi izlaznu strategiju da bi izbrisao tragove, da bi zaveo istragu, onda on smišlja i takve cake i fore, da tako kažem, sa izjavama deteta, sa pozivom sa mobilnog telefona u tajmingu koji se smatra je poželjnim ili protivljivim. Ali on to onda ne može sam da uradi, ili tako? Dakle, u svakom slučaju, ja i u svojoj pretpostavci da je žrtva ubijena negde drugde, mislim da onda taj jedini ubica je, ovako ne ubija čopor, nego pojedinac. A da li mu je neko pomagao od porodice ili od prijatelja da prenesu leš i da izbrišu tragove, to ne znam, ali je verovatno da.
A koliko je to, verovatno da, treba istraga da utvrdi ni vi ni ja. Sve u svemu, za sada zaključujemo iz sekundarnih izvora, što nosi određenu dozu da se sumnja u ispravno zaključivanje. Da li imamo dovoljno premisa, ne znam, ali bi voleo da istraga i dalje ćuti i da ne saopštava javnosti i novinarima šta ima kao keca u rukavu ili ne. Zapravo, mi smo i saznali, mislim da su Večernje novosti objavile prvi izveštaj Zorana Stankovića, međutim, zvanični izveštaj mi još uvek nismo videli. Vidjet ćemo ga, odnosno čućemo za to kad... Meni je advokat u jednoj emisiji uživo na Pinku rekao, advokat Delibašić, a on je jedan od petorice, ne znam da li glavni ili nije, sasvim svejedno, rekao da su oni kao advokati imali uvid u taj nalaz i on apsolutno kao advokat s pravom ili legitimno plati me pa ću da te branim. Tvrdi da je ovaj apsolutno nevin i da će oni da obore sve ovo. Moje pitanje je bilo, pošto sam dugo radio u Ministarstvu pravde sa pravnicima, iščitavao hiljade i hiljade presuda osuđenika, kako možete da obarate nešto što još nema ni optužnicu. Dakle, vi niste videli optužnicu i nešto. I da je vidite u prvoj verziji, to je samo prva verzija i dok ne stane na pravnu snagu, kako to pravnici kažu, to znači da prođe pretresno veće i to je labavo, još je sa velikom dozom pretpostavke i vinosti i nevinosti. Prema tome, ali advokati imaju pravo. Da sam i advokat, verovatno bi isto, ako ne gore. Branili svog klijenta, tako je. Gospodin Šipka, veštak, čiji je tim veštačio za porodicu Krasmanović, ja moram da kažem to, zvao sam ga, rekao je vrlo rado će gostovati u emisiji, međutim u dogovoru sa porodicom Krasmanović do zvaničnog izveštaja on se neće više oglašavati. Kada bude bio zvaničan izveštaj, vrlo rado, tako da i to sam dužan da kažem, ali me interesuje... Zašto je porodica Krasmanović angažovala privatnog veštaka? Da li to govori o manjku poverenja negde u državne organe? A s druge strane, zašto su državni organi čekali godinu i po dana da angažuju, kako mediji kažu, najboljeg patologa? Tu ima mnogo nekih pitanja. Ko je najbolji, ko je manje dobar, je vrednostni sud. Pa to ne mora da bude tačno, ali... A pošto ovog patologa znamo iz vremena ratnik, da tako kažem, ostao nam je drag u sećanju zbog svega što je radio, što nije a priori za zaključivanje da je to tačno ili netačno. Neka to sud dokaže. Ja znam i gospodina Šipku, razgovarao sam takođe, dok sam gostao u jednoj televiziji, on je bio sa mnom na prvoj, čini mi se svejedno. Rekao mi je šta je istraživo, držao se ovih parametra koje sam ja iznao kao kriminolog i sa tom 3D simulacijom je, kaže, potvrdio sve što je rečeno. Ja se nažalio da je nemoguće ne potvrditi ubistvo i strasti, jer ono se svuda dešava na isti način. I u Švedskoj, i u Kini, i kod nas, i tako dalje. I tu taj rukopis je poznat. I needukovanim policajcima, da tako kažem, a naravno je poznat kao zapis ovim iz takozvanog trećeg odeljenja ljudima koji rade na krvnim i seksualnim deliktima. Oni su vrlo uporni, služe se intuicijom i ona po pravilu malo laže zato što je rezultat njihovog iskustva. Ali zašto smo čekali godinu i po dana na taj izveštaj, na ponovni izveštaj ili kako već patologa, a onda da li nam to govori o tome da je loše vođen ceo slučaj, da je loše urađen uviđaj, da je loše vođena istraga. Šta više, i inspektor, ako se ne varam, koji je vodio istragu, je smenjen. Da, čuo sam to, ne znam, nema službene potvrde, ali verovatno mediji to dobro znaju. Istraga je i po mom ukusu traljavo, vrlo traljavo ili nikako vođena. Istragu ne može da vodi tužilac koji je needukovan za to. Istragu ne može da vodi neko ko je pravo učio po kontinentalnom modelu prava, dakle evropsko, a nametnuto mu je da to radi po anglosaksonskom procesnom pravu. Da objasnimo gledalcima... Kod kontinentalnog prava je važna pravda, a ne završetak slučaja i zatvaranje fajla. Kod anglosaksonskog prava je važno da se što pre dođe do rezultata,
iako ovi naši ne pokazuju takvu efikasnost, bez obzira da li je obema stranama dopušteno isto. Kod nas istragu vodi tužilac i on i brani optužbu koju podignu. Znači, on je već u prednosti ispred odbrane. Ako okrivljeni nema dovoljno para da plati boljeg advokata ili kao ovaj što platio, ne znamo dakle im pare, ali vjerovatno oni znaju, a ovaj petoricu, onda nemate nikakvu šansu da dođete do pravde. A država, odnosno sistem, garantuje pravo svim. I kad tome dodate da anglosaksonsko procesno pravo omogućava i unakrsno ispitivanje, to je silogističko zaključivanje, silogizmi nisu logički ispravan sud, nego ovo, samo da ili ne, i on vas vodi bukvalno neukog, naročito ove naše tužioce, needukovane za to. Naši pravnici nemaju ni predmet koji se zove logika na pravnom fakultetu. Kako će da znaju šta je silogizam ili nije, sem iz gimnazijskih udžbenika. Ali ostavimo to. Kad tome dodate da on može da trguje u moje i vaše ime sa kriminalcem, dakle, ono, sporazum o priznanju krivice, onda ne možete da govorite o pravu i pravdi. Tu nema pravde. To je trgovina. I kriminalac, pošto ja s njima radio dugo, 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 s pravom tvrdim, on vam prodaje rok za sveću, kako se to kaže kolokvijalno, odnosno krije tri druge stvari za koje bi dobio težu kaznu, a prodaje vam ovu jednu, pa je sporazum, ako mi date toliki zatvor, onda ću ja to da priznam da je to, a onda u precedentnom pravu jednom priznato važi i za ove saučesnike. 1800 i neke godine Vrhovni sud, sudija taj i taj, je doneo takvu i takvu odluku i to je sad precedent za svako novo suđenje. A mi znamo da u našem krivičnom zakoniku stoji da se svaka kazna individualizuje. Zato što znamo da nema dva ista čoveka i da ne može da bude isto. A naročito ne, to je iz 1800 i neke ili od pre 50 godina, pa sad naš sud mora iz sudske prakse da primeni iste mere i istu kaznu za ovo. Eto, zato to anglosaksonsko pravo ne vredi ništa, ne za Evropu, jer nije čudo da ono nikako nije prešlo Lamanš. A koliko je to tesno između Engleske i Francuske, nego tek sa Nürnberškim procesom, kad je Maršalovom planom doneto puno para, onda su normalno oni nametnuli svoje zakone da bi branili tu svoju imovinu. Ali, kuriozitet radi, Quebec ne priznaje anglosaksonsko pravo, on je u Kanadi. Louisiana, koja je također bila kolonija Francuska, ali sad nije više kolonija, nego je američka država, savezna, također koristi kontinentalno pravo, ne anglosaksonsko pravo. I upravo zbog ovoga. I naši pravnici bi stvarno trebali da odbrane sopstvenu profesiju, sopstveno znanje. Odnosno, ja se slažem da se svi borimo za pravdu. Onaj Kušnerovna i Sarkozije pokušaju Francuskoj da nametne to, ali je esnaf pravnički u Francuskoj toko jak bio da je morao da odustane od nametanja takvog pravda. Kako su naši pravnici nekritički, bez veze, besmisleno uveli, bez ikakve analize, što to nije valjalo u našem pravnom sistemu? Dobro, moram da vas pitam, zbog čega je bilo potrebno toliko vremena da bi bilo izvršeno prvo hapšenje? Pitam vas to iz razloga što ukoliko se čekalo na DNK analize, kako se pretpostavlja, koliko te analize, da li je zaista potrebno godinu i po dana da te analize budu završene? Ili je tu u pitanju nešto drugo? Ja pretpostavljam da je tužilaštvo u ovom slučaju konačno došlo do saznanja da ne može da žuri sa izricanjem mere pritvora tek tako i preko kolena, a da to mi posle plaćamo kao neopravdano lišenje sloboda jedno, jer vidite u novinama se malo pa pojavi koliko nas to košta to bezvezno ili brzopleto stavljanje ljudi u pritvor koji traje koliko traje, kršeći i propise. Broj dva slučaja je vrlo komplikovan i zintegrirao je svu javnost, pa oni se ne bi igrali i ne treba da se igraju sa svojom karijerom. Čekali su verovatno validnije dokaze i kad su dobili i nezavisne analize tih nalaza DNK ili šta već još ima u forenzici, da su presudili da izreknu meru pritvora. Ali za sve mora da kažemo da se forenzika, a u okviru nje i sve te analize i patološke i DNK i što drugo,
iz dana u dan sve više usavršava i da mi imamo neslučajno da se neki ljudi oslobađaju posle više godinašnjeg izdržavanja kazne. Ali recite mi, sumnja se na primjer na članove porodice. Sad, zašto nije uzet njihov DNK i upoređen, na primjer, sa, ajde da kažemo, mestom zločina, pod pretpostavkom da je to učinjeno? Mi sad ne znamo je li to učinjeno ili nije, ali ako pretpostavimo da je to učinjeno, da li to što niko sem Zorana Mirjanovića nije uhapšen, znači da oni nisu umešani u to ili to ne mora da bude tako? Kako ja znam, takođe iz medija, oni su privođeni, otac i brat, ali... Ali nisu uhapšeni. Ali, dobro, ne znam zašto nije. Onaj ko vodi istragu ima neposredne žive podatke o tome, a mi možemo samo da pretpostavljamo. Tako da ne bi smeo da kažem zašto jest ili nije. Ali nešto mi sve govori da nismo u pravu da je verovatno uzimano to, jer kad već uđete u kolo, ne možete da ne ostavite tragove, a ovi koji vode istragu nisu toliko naivni da to ne iskoriste. E sad, mediji su pisali i o čudnoj konverzaciji među članovima porodice, pa su mesto zločina članove porodice nazivali šifrovano, ono kao pijaca, pa onda kaže gužva na pijaci, svi traže paradajza, paradajza nema i tako dalje. Tako je tačno. Koliko to baca sumnju isto tako na... I to je podiglo sumnju. A sva ta ponašanja, pa sve ta gostovanja u raznim medijima, štampanim, čak i u elektronskim gostovanjima, u nekim jutarnjim programima, live sistema i tako dalje, govori upravo o onom tipu profila narcisoidnom koji sve daje samo da... Da pokaže sebi, ja sam voljen, zar ne vidite, ja sam taj. Sve do ovog realitija. Koliko je bilo pametno ili glupo, to će da prosude oni koji plate ceh takvoj potrebi. Ali ono što ja znam iz socijalne patologije, ta narcisoidnost koja se izražava preko egzibicionizma, znači pokazivanja sebe, ima vrlo jake patološke forme, srećom ne kod većine, nego kod jednog vrlo malog broja. Ovakvo ponašanje je upravo pokazalo da taj egzibicionizam prevazišao sve razumske okvire za opreznost, ako je to tačno da je... To je karakterizacija ličnosti, sada govorimo Zorana Mirjanovića. To je sve bilo, da. Mnogi kažu da on živi u nekom sopstvenom realitiju. Pa upravo ako je ovako, a ja ga nisam neposredno ispitivo i proučavao, to će da uradi ko treba, onda to nije nemoguće. U stvari, nemoguće je da ne živi tako. Jer povežite samo one lascivne poruke sa osobom iz drugog rada, koje su vrlo problematične i vremenski i po sadržaju, onda još neke veze, čuje mi se nekakvom novinarkom neke televizije ili organizatorom, nemam pojma, u svakom slučaju, sve u svemu, mene morate da vidite. To je ko ovi pisci grafita. Pa zar ne vidite, to sam ja. Sve je ukazivalo na tu vrstu patološkog egzibicionizma. Mora. Ja sam voljen, ne može da mene nema. I na kraju ulazak, kao kruna svega, ulazak u reality gde je on 24 sata pod prismotrom, ali on to pod pretpostavkom, ajde da kažemo da je kriv, sebi dozvoljava. I da nije kriv, to sebi nije smeo da dozvoli da ne bi ispalo kriv, jer 24 časa vas tera, to je apsolutna deprivacija, kako mi to u struci kažemo, znači lišenje. Deprivacija slobode kretanja, jer ste ograničeni u toj zadruzi. Deprivacija autonomije, ne određujete vi šta ćete, gde ćete, s kim ćete, koliko ćete. Deprivacija sigurnosti, jer ne znate da li je neko blesavio od vas ili nije, pa da vas isprebija ili vidite šta se sve dešava. Nema jedine deprivacije koje ja poznajem u zatvorima, to je deprivacija heteroseksualnih kontakata, ne homoseksualnih, nego heteroseksualnih. I taj deo nije problematičan, ali ove, deprivacija slobode jer ste tamo zatvoreni, deprivacija autonomije, ne odlučujete vi šta ćete jesti nego šta vam donesu ili kako bude. Deprivacija je, dakle, u tome s kim ćete, delite sobu ili ne delite, i deprivacija sigurnosti,
To je četvrta deprivacija, ne znam da li će neko vas prebije, sećate se koliko je tu bilo neprijatnosti. Ova peta karakteristična za zatvore ne postoji, jer tamo je upravo obrnuto, koliko sam čuo. Da, da. E sad, mnogi su očekivali da u tom šovu negde Zoran kaže nešto što bi ga diskriminisalo. To se, međutim, nije desilo. Ja sam osporio takvu pretpostavku za neki štampani medij, ne sjećam se, jer on je takav narcis po ovome što sam analizirao od tih lascivnih poruka, pa preko gostovanja u nekoliko, čak čujem od jednog urednika jutarnjeg programa, vršilni pritisak na njega da ga poziva češće, češće, češće. Koliko je to tačno, ali pošto znam urednika tog programa, ne mogu da sumnjam da je tako. Očekivali su negde, pošto je možda 24 sata... Ali da će onda pukne kako su pisali ovi zbog realitije i u realitiju, ne. Ili bar da kaže nešto što bi ga diskriminisalo, dakle, ne da se otvori u potpunosti. Zato što on je zapravo to posmatrao tako što će dokazati svoju nevinost. E sad, nije nemoguće da procuri nešto nekontrolisano. Vidite, svi misle da u zatvoru, u kasarnama, u totalnim ustanovama, službe znaju sve što znaju preko cinkaroša. I ja sam imao iste žalbe i pritužbe mojih osuđenika, moje grupe, da mnogo koristim cinkaroše. Da im kažem da, ali i sve vas. Molim, kažem sve vas. Meni treba ono što vam izleti, a da niste kontrolisali sadržaj. A onaj koji dođe pa mi na polo ovo kaže to i to, to mi uopšte ne treba, taj prodaje rek za sveću, nikakav takav cinkaroš nije značajan niti koristan, ni slučaj. Ali ako vi dođete kod mene pa da zamolite da primim jedno pismo za koje nemate pravo da šaljete toj stranci, jer tamo ima samo porodica, taj, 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 a ja kažem, eto, ne može, on pobesni, a kako je ovaj mogo, pa o njemu kaže sve, to rekao, ja sam tako saznao. I kažem im žive primjer. A ovo ste vi opaki, pa kažem, ja tako funkcionišem, jer u svakom slučaju kontrolisati 150 ljudi, osuđenika u jednoj vaspitnoj grupi, bez da imate okvir za ponašanje koje vi namećete njima, ne oni vama, onda je nemoguće, ali to je profesionalizam i nadam se da i moje kolege mlađe koje sada rade, to rade na taj način. Ako ništa više, ja sam im o svemu tome napisao, pa ako čitaj, čitaj. Međutim, eto to što se očekivalo, možda negde da to što vi kažete procuri nešto što bi negde Zorana diskriminisalo, nije se desilo. On se iskontrolisao ili možda nije kriv, ajde da ne prejudiciramo, naravno. Pa nema što za nedelju dana, on nije ni trajao dugo tamo. Da, tačno, i to je činjenica. Može li se očekivati da se nešto promeni u zatvoru? Da li on može... Može, ali ne mora. U zatvoru je problem, pošto je tada, kad je pritvor u pitanju, on je posebna kategorija, tada je taj osjećaj socijalnog poniženja najjači. I tada imamo dosta izražen problem suicidalnosti kod pritvorenika, jer teško ponosećete se da su neki bivši biznismeni, bankari i tako dalje upravo izvršili samoubistvo u okružnom zatvoru, ali i u drugim zatvorima. Sve službe znaju to i prate. Zato se izbegava, a i zbog mentalnih posledica, da se ovakav tip ili uopšte pritvorenik stavlja u samicu, i ako neki tužioci ili istraga misle da tako mora, to se protivi upravnik, protive se zdravstvena služba, protive se propisi. A evropska zatvorska pravila koja određuju i pritvor, a i moja iskustva i saznanje i ono što smo radili, ta fatalistička samoubistva su karakteristika za zatvor i totalne ustanove, dakle, za manastire i za kasarne. Sad, doduše, u kasarnama imao profesionalnu vojsku, ja govorim o vremenu kad su to bili, što bi nekad rekli, baš i bozog, dakle, i oni koji su hteli i koji nisu hteli, pa su bili podvrnuti jednom drilu, kako takva ustanova traži, uniformnom ponašanju i uniformama i... A mislite da može njemu da dođe to negdje? U zatvoru da, može, i zato idemo na ovo. Ako stavite dvojicu, opasno je da jedan jači maltretira i kinji i eksploatiše ovog drugog. Od imanja sredstava za ishranu, higijenu, pa do seksualne eksploatacije i zloupotrebe.
ako trojicu stavite, moje iskustvo kaže, taj odnos između trojice se dešava kao igru preferansa, ko zna, dvojica su protiv ovog koji ima jače karte uvek. Što se menja, koja dvojica su protiv koga, kako god karte se promene. I najbolji je odnos, kako to u kartama kažu, pa ta karta četvorica. Tada su odnosi snaga izbalansirani i kontrola tih suicidalnih problema kod nekog od pritvorenika je moguća više, jer mogu da intervenišu trojica, mogu da ga savladaju, da mu otmu to što je, ili da ga odvuku od toga što je hteo, jer tamo nema, oduzima im se pertle, kaiševi i ostalo, kanapi, ali čaršafa ne može da mu uzmete i ne mora da je velika visina, ne mora da ima gredo, on može se obesiti na krevet, na radijator, na što što. Gledao sam svašta, pa znam kako to izgleda. Da li osumnjičeni Zoran možda može da pukne, kako vi to kažete, u zatvor? Može, da... ali kad, ako je konkretno ono pitanje, ne mislim da. Jer zbog te on svoje sada, ne, on se sada znači... brani, da. On je sada postavio svoju odbranu, svoje viđenje i on će se držati kao pijan plota, kako se to kaže. Mm-hmm. Ali zavisi ko, kako sad igra s druge strane. Njega će sad i advokati da podučavaju i podstrekavaju na ovakve i ovakve stavove, na ovo ili ono. To je legitimno, sasvim legitimno u tom procesu. Na vama je da dokažete da sam kriv, a na meni je pravo i obaveza da dokažem da nisam. I ne možete me terati da ja vama pomažem kako biste zaključili da se ja kriv ili kako bi dokazali moju krivicu. Međutim, ajde da tako kažemo, on faktički negde, pa i sa ovim hapšenjem, ispunjava neku, ako to gledamo na taj način, ispunjava neku svoju potrebu. Dakle, on faktički ostaje u javnosti poznata ličnost. Ako je nedužan, izaći će iz zatvora kao žrtva i postaće zvezda, uslovno rečeno. Ako ga osude, opet će ostati negde upamćen kao neko ko je godinu i po dana, dve godine je obmanjivao i lagao javnost i tako dalje. Dobro, tu ste u pravu. Nažalost, neke vaše kolege su i pomagale sa onim nekim hit izdanjima, sa verovanjem da će biti velika zvezda reality u kome je bio. On de facto, zahvaljujući tabloidnim novinama i televizijama, ne silazi sa stubaca. Ali, da li se sjećate slučaja Točilovac? Vama to ništa i ne znači. Ne. E tako će i ovo za neku generaciju uskoro da nestane. To je bilo čuveno ubistvo. Pitajte Tomu Filo ko vam gostuje, pa će vam on pričati, jer je vam bio savremenik toga. To je bilo i malo pre mene. Ali, istorija postoji da bi se i zaboravljala. Tako da je ovo privremena satisfakcija za samožrtvovanje, ako glumi žrtvu, ili privremena satisfakcija za ono što ga čeka još gore, jer osuđenika više niko neće pamtiti kad već ode. Posle 2-3 godine sve se zaboravlja. Pogledajte neke druge slučajeve, da ne imenujem, ja izbegavam imena i prezimena, više ih ne pominjete ni vi novinari, niti javnost. Ako se neko seti, setio se. Moram da spitam još jednu stvar. Zašto ga majka nikada nije posetila u zatvoru? Šta nam to govori? Ne znam, njegova majka ima pravo da to uradi ili da ne uradi. To pretpostavke da bi pukao ili da ga time indirektno ili direktno optužuje za ono što zna da je uradio, ne stoje što se podataka tiče. Ja bih ogrešio dušu, kako se to kaže, ako bilo šta to kažem. To su neke novine pisale o tome na taj način, ali ne drži vodu bukvalno, a i nije etički da nekog na taj način resecirate u porodičnim odnosima. Da li se dešavalo to, na primjer, prema nekim, kod nekih osuđenika, ako mu neko dođe u posetu, da on odreaguje na tu posetu tako što kaže nešto što bi... Ne. Sve posete, oni znaju da su posete kontrolisane kad je pritvor u pitanju. Stražar je tu, ne prisluškuje razgovor između njega i drugih, ali kontroliše ponašanje, da ne bi imate ovo ubacivanje onih tajlandskih žica za sečenje rešetke, imate ubacivanje droge, nema ljubljenja, nema rukovanja, zato što su nam na posetama ljubeći se ubacivali opojna sredstva i tako dalje i tako dalje. Problem ne postoji tu. Mislim, prvenstveno na tu emotivnu stranu. Suviše dovoljno iskustva imamo u zatvorima za to da
ali i ne očekuje se, ni istraga to ne očekuje. Oni prate šta se dešava, uprava komunicira sa istragom, u svakom slučaju uprava samo pruža uslugu za izvršenje pritvora, a glavnokomandujući ili onaj ko odlučuje je postupajući sudija ako je već presuđen ili u ovom slučaju tužilac koji vodi istragu. Sve od njega zavisi i ko će ga posetiti i koliko ovo. Ono što mora jeste sat vremena šetnje i to je to. Međutim, ajmo da ostavimo da počne proces, da vidimo optužnicu i ja još ne znam. I ovako, što smo kod toga, bližimo se kraju emisije, ajde da sumiramo negde. Prema onome, dakle, što do sad znamo, ne postoji, ispravite me ako grešim, čvrst dokaz da je Zoran ubica. Ali postoje dokazi, opet kažem, ako su napisi u medijima tačni, da je učestvovao u ubistvu. Ja mislim da tužilaštvo ima upravo ovo čvršće dokaze da je on ubica. Jer ne bi ga hapsili posle godinu i po dana. Bilo bi suviše rizično. Dalje, i sećam se izjave direktora policije negde na početku njegovog mandata o tome da imaju pouzdane pokazatelje, odnosno dokaze, nije naivan i znam da se ne bi igrao sa svojim mandatom na početku mandata sa takvom izjavom. Nije na njemu bilo da umiruje javnost, to je mogao ministar da kaže ili premijer, a od direktora policije se takve izjave ne očekuje. Ali verovatno je imao razloga i zato mislim da imaju i više od toga ili bar dovoljno za podizanje optužnice. Međutim, rado bi da sačekam da se vidi ta optužnica i sud mora da bude oprezan, dužan sam da to kažem, da slučajno ne napravi grešku da mora da ga oslobodi. Jer onda se dešava nešto što je u pravu poznato kao presuđena stvar. Ne možete više da ga optužite šta god posle da nađete sa kojim god novim dokazima. Ne možete u krivičnom procesnom pravu. Ne može se dva put suditi za isto. Ne može, da, ne bis in idem je načelo. Dakle, ne može dva put za isto. A ako je već presuđen pravosnažno, to je ono isto, oni imaju jednu latinsku izreku, lex judica i završena priča. Šta god da vam se čini u njemu. Dobro, i na kraju, ako Zoran ne bude osuđen kao ubica ili ako ne bude progovorio, kolike su šanse da ubica ikada bude pronađen? On ne mora da progovori da bi bio osuđen. Niti je obavezno da prizna. Ja recimo kao vaspitač nikad... Ne, ja kažem ukoliko on ne bude osuđen kao ubica, ali ukoliko ne bude progovorio, ko je? On ne mora da progovori, može da ima pravo da kaže da ne zna. Nego je na vama da dokažete. Ja recimo ono što sam nasledio od starijih kolega, koji su insistirali na tome da ceo rad usmere da osuđenik prizna krivicu, meni je to bilo glupost. On nije priznao u policiji, tada su mogli i da biju, biju vjerovatno i sada, nije priznao na sudu, što će meni jednom vaspitaču da prizna. Meni uopšte nije bilo potrebno da on prizna krivicu, da bi, eto, korigovao ponašanje, nije tačno. On treba da shvati gde je pogrešio, sebe radi, ne mene radi, da ono što sam vam rekao jednom, da jači i sposobniji izađe za susret sa onim što ga čeka vani. Jer vaspitač u zatvoru, iz zatvora, ne može da promeni okruženje u kome je napravio prestup i ono je takvo ako nije i gore kad izađe. Jer nestaju mnoge veze posle 2-3 godine zatvora, deca ga ne prepoznaju, to je bolno. I zato to, da li priznao krivicu ili ne, nije važno za sud. Ako imaju čvrste dokaze da je on ubica, osudit će ga s pravom i treba da ga osudi. To je jasno, ali ukoliko ne, a on ne bude rekao ko je, ubica više nikada neće biti pronađen, pretpostavljamo, ali tako? Nisam siguran, jer policija, sud će zatvoriti taj dosije, ali policija koja radi na problemima tih krvnih i seksualnih delikata nikad ne zatvara igru. Gospodine Nikoliću, hvala vam puno što ste bili gost emisije Srbija Real. Molim. Gledali ste Srbija Real. Ostanite i dalje uz naš program i budite sa nama i sledećeg utorka u isto vreme. Prijatne noći.